E, Filipe, moraš da bacaš beatbox. Ja da bacam? Da, ono. Beatbox. E, ja, ma... Ne, možda šta, znaš da bacam? Da, Bora, ti znaš. Ne, nisam stvarno bi bacio. Dajte vidim tekst. Ja ne znam, volim. Jesi onako jednostavnije rimuje na neke trepe? Ne. Ajde. Znači ide, ne, nemam spajem. Ide ovako, slušaj. Kriv sam ko upitnik, vi ste sa pitanjima ubili, nije prošao dan da me zadrugari nisu kudili za lovu, ošurili, oteli mi i salon, opet me pljuju, smirite se, popite ksalol, ne pričam sa budalom, odmah ga naduvam, nisam oteo april, ja žini, vidim da ste idioti, imam oko ko Saruman, nisam oteo april, to je pas moj tari, ne smarajte me više, nagutajte se kari. Bam! Jel snimaš, brate? Snimam, brate. Aj sad ti jednom, da te vidimo kako ti zove. Zapraći ga, sad što se radimo. Debre, si ti lud. Gde ću ovo da ponovim? A gledaj, kriv sam ko upitnik, vi ste sa pitanjima ubili, nije prošao dan, da me za drugari nisu kudili, za lovu ošurili, oteli mi i salon, opet me pljuju, smirite se, popijte ksalol. Koliko košta balon? Da, koliko košta balon? 10 soma, ljubite. Balon, balon je. Ako uđem opet, ne šaljite balone, ne šaljite ništa. Tako je, šta, želimo ti, brate, puno sreće. Da, nego sam jednu liniju pogrešio bio. I da nam jedno se javiš pogrešio. I da pitaš kakva je Tara. A, dobro. To. Da. Nema veze. Ovaj...